I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Kao što sam i rekao, u ovoj epizodi idemo u napad. Znači, bukvalno tu se završimo u epizodi krenuti na ovu sledeću. I da, znači, idemo, mi ćemo sad... sad ja nemam hrane ovdje. Viška. Napravit ćemo jedan semenke mi sad trebaju. Dobro, dobio sam semenke. Da ne kvarim villagerima. Ko je njihov village. Završim jedan hleb. Evo ga, znači sad dva. Nikako ne znam. Sad malo daje. Možda mi zato. Ovo to da uradim. Oh no. Da nemojte ga strasno. Evo. Da, imamo nekak. Da mogu. Tako. Imamo dva hleba. What the hell is this? Šta ono bi? Aj ne. Sad samo da nađemo. Gdje je tu? Gdje si? Da. Okej. Ajmo ovdje. I znači, sada palimo bit. Sada, yes. Ja izgledam ono svi strane. Da se biti super. Nisam znao da trebam sa svih strana da postavim baklje. Idemo da uzmemo baklje. Da nas to ne bi začekalo milijarde zombija. Znači, mislim stavim jednu baklju i onda oni neće se pronaći. Izgleda moram da stavim svuda baklje. Ovo će biti malo zeznuto. Šta će da se radi? Kuću, po običaju. Ja idem da uzmem koliko imam? Da uzmemo ovako. Ili ćemo ovdje. Da sam ovo uradio. Tako se to radi. Sada, dočekamo. To je to odmah tako. Za večeras.
Imamo 12 baklji. To je sigurno dovoljno. Jej, nešto se desilo. Izvinite ako vam smeta ovo što trebam, ali znači, mogu da pesma. Najnovija pesma o pesmi. Je pevam pesmu o pesmi. Play. Uključen disk. 12 sati uveče. Spavnio se zombi. Zombi? Ja, ne. Beži mali, ne mali. Mali. Ajde bre mali, pak. Jezi leva. Ajde, stavi se. Što neće se postavi? Što neće se postavi? Ljudi, pošto neće ovo da se postavi? Što neće se postaviš? Postavi se! Nemam pojma. Što neće se postavi? What the hell? Ljudi, šta je ovo? Ja... nemam pojma što se dešava, ali... ja sam uništio ovo, da sme... Šteno smo iskokali, ja ne znam... to bar. To ja našao. To je vjerojatno... I sad imamo 2 metala i stik, tako da možemo napraviti metalni način. Yeah. Ali pre toga sad izračunamo kako je ovo tačno ovdje gore. Otprilike ovdje. Idemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 10. Ok, 30. Kako bi se ja ovo nije ni približno moj kućni džaba, ja brinem. Ja sam mislio nekako da se ovo bi bilo negdje ovdje, a moja kuća je čak tamo. Moja kuća, ja mislim da je tač. Zašto je ovo uopće? Moja kuća, ja mislim, tačno ispod ovog kamena. Ispod ove pećine. Da neće biti problema. Ok, možemo da kopamo ispod. Objasnit vam zašto, zato što kad kopamo ovako u 2, onda možemo ovdje da pravimo lakše, možemo da napravimo neko to i ja sam se, možda nisam zalazio u rudnik u tom preživljavanju, ali u onom preživljavanju gdje smo imali, znači one,
one dijamante kad nam se izbrisalo preživljavanje pa sam ja tu krenuo da igram. U tom preživljavanju, kako se kaže, sam ja kopao ovako po 2 i stvarno je bilo dobro i bilo je lako. I sve. Sad se možda pitati zašto ovo radim, što ovdje ima mnogo ovoga. Sada ja to ne kopao, samo uništim ovaj tu blok. Sve potrebno jedavimo. To je stara fora. To su ljudi izmislili kad, na primjer, stalno je bilo tih problema kao kod peska. Ja mislim da su ljudi čak i se žalili na Noča. To je lik koji je napravio Minecraft. Bukvalno su ljudi zvali Noča i pitali ga: Noč, šta je ovo što si napravio, ovakvu glupost, da moraš da pesak pada i tako. On je kao, i on bi njega odgovorio. Ja mislim da su oni njega zvali čak i da je tu bila cijela frka kao Noč. Što ovo, što ono. Bukvalno ja mislim da su se youtuberi žalili najviše. Jer ono, bukvalno prođem cijela epizode na to kako na smaranje oko peska. Ajde ga vidiš. Nisam ga pogodio ja uopšte. Ja nisam ni blizu. Čekaj, sada idem ovako. Moja kuća sa vrtom. Pećina bi trebalo da je ka levo od kreveta. Tamo bi trebalo da je pećina. Tako da idemo ovdje. Ovako. Tamo. A dobro, to ćemo tako da sredimo sve. Čije se ću da dođem da vidim. Prvo da popunimo. Noć. Znači idemo sad u pećinu tamo. Da vidimo da li je znači da vidimo. Ova kuća ide tako. Da. Pećina nije tamo već ovdje. Ali čekaj, sada ja mislim da sam dovoljno blokova iskopao da ako odavde budem kopao da se Okay.
Ovdje nam trebalo bi